da samo je sopi da želi slobodno. Zato ko ne da meša i ne da. Samo sve mi ne da je, a ti lepa to isto. To li mene sidiš tu, a ja bi imam samo ti kisao u modu. Kisao u modu, a ti me gledaš što sam učeno. Pitaš, ja sam podar, očemo li u stak ili u auto moj. Mene pokriva znoj, ti bi u hotelu za mene. Sve je fol, sve je fol, antivisti su li